Rukometašice Neise doživele su i drugi poraz na svom terenu na isto toliko mečeva. Uspešnija je bila ekipa Mladosti iz Nove Pazove i slavila sa 27-23. Da Neisa neće proći kako je planirala videlo se na samom početku meča kada su gošće povele sa 3-0. Domaći tim je do prvog gola stigao tek u 9. minutu. Jurila je tako Neisa rezultat od samog starta da bi do poluvremena stigla tek na korak od izjednačenja 10-11. Ne računajući i početni rezultat 0-0, to je bio i rezultat kada je Neisa bila najbliža izjednačenju. Prvih 10 minuta je bilo loše i u drugom delu, gde Mladost stiče osetniju prednost, pa je u 39. minutu već 15-11, što Neisa, kako se ispostavilo, nije uspjela da stigne do kraja utakmice, kada je na semaforu stajalo nimalo prijatnih 27-23 za gošće. Trener Neise Slavko Krnjajac bio je potpuno rezigniran posle meča. Pa naravno, prvo bi čestito boljoj ekipi danas, organizovanijoj, pametnijoj, disciplinovanijoj. Tačno su i radili ono što sam znao da će da radim. Znači, rekao sam da se trči po sredini, da će biti problema sa pivotmenom koji je jako dobar, da to mora da se zaustavi. Prvo poluvreme, koliko toliko, to smo i zaustavili, ali naši problemi sa šutom, sa promašenim zicerima su se odrazili drugo poluvreme i na tu odbranu. Pokušali smo da se izdignemo, nešto smo pričali, ali izgleda da to nije došlo tamo gde treba i postavlja se pitanje zbog čega. Pribojavao sam se tih psiholoških problema, kao što vidite i sami, kući igramo teško, na strani igramo mnogo rasterećenije, bolje, ne znam ja šta je to ovde, ko da nas neko bije ili ko da snajperisti čekaju gore negde, pa svaki promašaj kažnjavaju. Pucujemo u nogu, ne znam šta se dešava, morat ćemo da radimo na tome, na toj psihologiji, pa vidjet ćemo za buduće. Nadam se da će se izdići iz svega ovoga. Kao što vidimo, pauza nije urodila plodom, idemo da radimo još više, još bolje, još jače, da se dozovemo pameti, pa nadam se da će to biti kako treba. Nešto očigledno ne štima. Razloga je verovatno mnogo. Mnogo promašenih zicera, a par detalja dovoljno govori. Neisa je šutirala 3 penala i nijednom nije bila uspešna, dok je Mladost sva 3 penala pretvorila u golove. Najefikasnija igračica na meču bila je kapitenka ekipe iz Nove Pazove Dunja Orlović, koja je čak 10 puta zatresla mrežu Neise, dok je za igrača utakmice proglašena golmanka Mladosti Gordana Petković. Dosta smo se spremali za ovu utakmicu, doduše bez mene, pošto sam ove nedelje bila na poštedi jer sam imala neki problem. Tako da sam odmarala, ali eto, nadala sam se da ću se izdići iz te situacije i pomoći ekipi i hvala Bogu sve je bilo kako treba, tako da eto, sledeće kolo je medicinar. Kod nas u petak, spremamo se za to, okrećemo se dalje u prvenstvu. U domaćem timu više od ostalih pokazala je Linea Čočaj, koja je postigla 8 golova. Mi nismo ispoštovali dogovor iz slačionice, dosta promašenih zicera. Što se tiče odbrane, mislim da je bilo skroz korektno, ali u napadu smo imali dosta problema. Nadam se da ćemo u narednim utakmicama to popraviti i da ćemo se izdići iz ove situacije. Neisa posle 3 kola i 2 utakmice kod kuće ima svega 2 boda, dok u narednom 4. kolu gostuje ekipi Radničkog iz Kragujevca. Popularna sportsko-edukativna manifestacija za decu Stop svi na sport, koju organizuju Sportski savez i Policijska uprava Niša, održana je u neznatno izmenjenim okolnostima. Umesto osnovaca u parku Čajer igrali su se i družili mališani iz nekoliko niških vrtića. Premda su imali sportske poligone sa različitim preprekama, slagalicu i igru memorije, susret ovih 5-godišnjaka i 6-godišnjaka nije bio takmičarskog karaktera. Cilj organizatora je bio da se oni zabave i nešto nauče o saobraćaju, a njima je, kako kažu, najzabavnije od svega bilo da prave buku trubeći policijskim sirenama. Ja sam iz vrtića Pavčića i zove se Viktor. Milo Miladinović iz Bambija. Iz Pavčića i zove se Ivona. Igramo se, učimo
treniramo i tako dalje. Razgibavali smo se. Trubio sam i to je to. Pa šta je tu najinteresantnije? Da se družimo i igramo. Pa najlepše mi je knjižice što smo dobili. Kada vozimo motor. Pa kao se vozi motor i kao se vozi kola. Šta je bolje, motor ili kola? Kola. Interesantno mi je sve zato što volim policiju. Stvarno ćeš da budeš policajac kad porasteš? Ne, ali pomagat ću je malo. Pomagat ću svakoj zanimaciji pomalo. Osim dece, oduševljeni su i policajci. Njihov zadatak bio je između ostalog da uvere decu da su oni njihovi čuvari i veruju da su u tome uspeli. Iskoristili smo tu priliku da se družimo, da i malo pričamo o bezbednosti, kako to da bezbedno pređu ulicu, kako da pređu ulicu tamo gde ima semafora, gde nema semafora, da pričamo šta je to dobro, šta to nije dobro. Naravno da ih upoznamo sa našim vozilima, sa našom opremom i da provedemo jedan lep dan danas u Čairu. Želimo da razbijemo onaj tabu da decu plaše policijom, policija je tu zbog njih. Da oni budu bezbedni, da mirno dođu u vrtić bezbedno, da se bezbedno vrate kući i da znaju da policajci uvek brinu o njima. Za rekreaciju u hladu ispod gustih krošnji čairskog drveća ovoga puta bila je zadužena školica sporta Run and Fun. Školica sporta se bavi različitim aktivnostima dece, motoričke vežbice, to je za uzrast od 3 godina do 8 godina. U 2 grupe imamo, znači mlađi rade neke poligone, neke gimnastičke vežbice, starija grupa već radi možda neke elemente iz raznih sportova, kolektivnih sportova. Prvi put smo na ovoj akciji Stop svi na sport. To su neki poligoni i takmičenja koje mi radimo sa tim predškolskim uzrastom. Vrlo je važno od početka, da kažem, kad deca već mogu da rade neke te aktivnosti, da se bave sportom, da budu aktivna, da budu u prirodi, što je još bolje ako je moguće, jer samim tim se razvijaju bolje i stvara se tu neki, da kažem, sportski duh kad su u pitanju takmičenja. Eto, u tom smislu se sve to organizuje. U Sportskom savezu Niša kažu da je ovo prvo druženje sa dečicom iz vrtića bilo samo zagrevanje, odnosno generalna proba pred sledeće masovnije okupljanje predškolaca planirano za jesen. Shvatili smo da je možda u ovom trenutku, u ovom vremenu, vrlo bitno da i predškolsku decu uključimo u sve ove sportske aktivnosti. I onda zajedno sa policijskom upravom došli na ideju da u ovom divnom ambijentu, park Čair je savršen za igru i za druženje, da krenemo i sa predškolcima. Jeste eksperiment, danas ovde iza nas su 4 obdaništa, međutim već na jesen će to biti mnogo masovnije, jer želimo da što više predškolaca uključimo u tu priču. Sport je nešto najzdravije, druženje, socijalizacija i privikavanje na te sportske uslove je nešto što dečici treba od malena. Zato smo mi tu da im omogućimo to takmičenje. Zato smo mi tu da im preko Saveza za rekreativni sport omogućimo i vaspitače i profesore fizičkog koji će to da odrade. Njima u tom uzrastu je malo teško držati koncentraciju što se takmičenja tiče. Ovo je samo igra i zabava. Čućete samo njihove glasiće, viku, ciku. Nisu oni spremni mentalno da uđu u neko takmičenje. A drugo, mnogo ih je malo u ovom trenutku i ne bi trebalo da već sad na startu počinjemo s onim nagradama i da ih delimo prvo, drugo, treće mesto. Ne, svi su pobednici, odnosno svi mi ćemo da budemo pobednici ako već na sledećem okupljanju bude tu mnogo više obdaništa, mnogo više dece i mnogo više zainteresovane dece da se kasnije bave sportom. U ovom izdanju akcije Stop svi na sport, održano i pod pokroviteljstvom grada, učestvovala su deca iz vrtića Bambi, Cvrčak, Palčić i Slavoj. Kada svaki minut sedenja izaziva bol. Kada stvarno patite na poslu.
kada zaboli od same pomisli na odlazak u toalet. Ne dozvolite da hemoroidi pokvare vaš svakodnevni život. Jednostavno rešenje, Rectovenol Acute, jedinstveni anorektalni gel za hemoroide. Pre upotrebe detaljno pročitati uputstvo o indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na medicinsko sredstvo, posavjetujte se sa lekarom ili farmaceutom. Mačevanje je olimpijski sport. Na iznenađenje mnogih postoji i u Nišu i to duže od decenije u sklopu Akademije borilačkih sportova Kitić koja obeležava pola veka postojanja i rada. Daleke 73. smo počeli sa našim aktivnostima. To su bili različiti daleko-istočni borilački sportovi. Najpre karate, aikido, kendo, zatim tai chi. Na kraju, pre 12 godina, smo se opredelili i za jedan, da kažemo, evropski borilački sport. To je olimpijsko mačevanje, koje je olimpijski sport od 1896. Međutim, u našem gradu nije ga bilo, niko nije zalegao da ga uvede. Ja sam sa mojim saradnicom počeo pre 12 godina i evo sad smo uspeli, kad obeležavamo i 50 godina rada Akademije, da dobijemo sve potrebne licence, trenerske, sudijske i da imamo sva potrebna dokumenta i edukacije za rad. Mačevanje je dakle veština sa itekako dugom tradicijom u Srbiji, a od pre nekoliko godina dostupno je i u Nišu. Svog detinjstva sve vreme koristim neke mačeve u nekom obliku, bilo da to drveni, mislim, naravno kao klinac, pa eto sad sam našao drugačiji oblik i izraz da usavršavam tu veštinu i u ovom klubu sam trenirao drugu veštinu, a onda sam shvatio da postoji mačevanje, probao sam, vrlo mi se zasviđalo i od tada sam se aktivno uključio u trening i razvoj i eto učešće na takmičenjima. Iako je mačevanje olimpijski sport još od kraja 19. veka, u Srbiji nije na takvom takmičarskom nivou, ali na sreću negovanje ove veštine kod nas ipak nije potpuno zapostavljeno. Naprotiv. Mačevanje se vežbalo na Srpskom dvoru u vreme Svetoga Save i sam Sveti Sava je, pored diplomatije koje se bavio se i mačevanjem, imao svog učitelja mačevanja. Ali šta je još važnije, znači na Srpskom dvoru su dolazili i vitezovi iz cele Evrope da vežbaju srpske borilačke veštine i srpsko mačevanje. I sa ponosom su pričali, su prošli i srpsku školu mačevanja, jer srpska škola borenja je imala u to vreme nešto što nisu imale druge škole, a to je čovekoljublje. Da, najviše klubova ima u Beogradu, naravno, i Novom Sadu i ima ih još u Vojvodini, još nekoliko. Južno od Beograda ima verovatno 3 aktivna kluba, tako da ovde na jugu Srbije u stvari smo mi jedini ovde u gradu, mislim, u Nišu smo jedini klub, a grad ove veličine pretpostavljamo, odnosno verujemo da trebalo bi da ima i ovakav olimpijski sport, tako da probavamo da obezbedimo uslove da što više ljudi dođu u dodir sa ovom veštinom, pa i ko se voli da može da trenira. U takvoj konstelaciji snaga, Akademija borilačkih sportova Kitić zauzela je svoje mesto kao lider u ovom delu Srbije. Naravno, početak je bio težak, uglavnom je bilo zarad iskustva, ali vremenom su stigli prvi rezultati. Za sada imamo 3 osvojene medalje na turnirima različitog ranga u državi. Za sada sam ih ja osvajao, ali evo sada u klubu imamo i pionire i mladi naraštaj, tako da u njih gledamo da uskoro i oni krenu da donose neke medalje. Na ovoj akademiji fokusirani su na rad sa mladima. Nekoliko dečaka je već tu, ali je neophodno da se uključi veći broj dece. Ja se zovem Kosta Delija, imam 12 godina i idem u školu Kralj Petar I. Krenuo sam da treniram mačevanje jer sam to od uvek teo, kad sam bio mali. To mi se svidelo jer je elegantan sport i onako za mene
Ja sam Andrija Jovanović, imam 13 godina, idem u školu Kralj Petar I. Mačevanje mi je uvek bio omiljeni sport, uvek sam gledao na olimpijadi kad je bilo i hteo sam da se bavim, ali nisam. Tek sam pre 2 godine saznao da ga ima. Ja sam Petar Vučić, imam 11 godina, idem u osnovnu školu Dušan Radović. Mačevanje treniram oko 6 meseci. Drug pored mene mi preporučio mačevanje. Mislio sam da je sport lak, ali nije i to mi se sviđa jer je dinamičan, ima puno aktivnosti i uskoro ću da idem na moje prvo takmičenje. Veoma me zanima kako izgleda. Ja se zovem Đorđe Andrejević i idem u školu Dušan Radović. Imam 10 godina. U mačevanju me privuklo to što je veoma brz, zanimljiv i treba razmisliti šta sledeće učiniti. Treniraju neki godinu i po dana, neki samo par meseci, ali svi su zaista odlični, posvećeni i verujemo da će tu biti dosta dobrih rezultata. Evo sad baš za 2 nedelje idemo u Leskovac na takmičenje, nekima će to biti prvo takmičenje, neki su već imali nastupe na prethodnim takmičenjima i borbama. Tako da za sada smo stvarno prezadovoljni, nadamo se da će samo nastaviti tako da se razviju i dalje. Ima jedna fama da je to skupo, da je to za neke tamo bogate ljude koji sebi to mogu da priušte, to jeste i nije tačno. Neka prosječna polovna oprema može da se daje za 200-300 evra, tako da i mi imamo kao klub neku klubsku opremu. Treninzi mačevanja se utorkom i četvrtkom održavaju u holu Elektronskog fakulteta u Nišu. Već u petak, 29. septembra, planiran je i javni besplatni čas za sve zainteresovane. Imaćemo sledećeg petka besplatan javni čas na Elektronskom fakultetu, to je prostorija A1 kod biblioteke, znači svako može da dođe, ne treba ništa od opreme, trenerka, samo i patike. Sve ostalo ćemo mi nabaviti i svako će moći da se oproba u mačevanju i da sam vidi na licu mesta da li sebe prepoznaje kao mačevaca i može li da to bude deo njegovog života. Nadamo se da dobrom odzivu, jer stvarno je vredna veština i verujemo da bi koristilo da se što više ljudi upozna sa njom. Tako da, eto, sa naše strane radimo koliko možemo, vidjet ćemo ako može, znači svaka pomoć je dobrodošla, pa vidjet ćemo, eto, da se proširi reč, glas, pa vidjet ćemo kako će to dalje da se razvija. Pa preporučujem da svi koji su zainteresovani barem malo da dođu da vide kako to izgleda. Mogu i devojčice, nije ovo samo sport za dečake, bilo je nekoliko devojčica, međutim prestale su. Mada mislim da je to greška, jer je mačevanje zaista zanimljiv sport. Konkurencija nije velika, nije baš popularan sport u ovoj zemlji, tako da možda može i lakše malo da se dođe do nekih medalja, nagrada, nego za neke popularnije sportove kao što su fudbal ili košarka i tako to, što ima puno ljudi koji znaju za to i treniraju. I preporučio bi svim drugarima, jer je sport baš zanimljiv. Jedinstvena šansa je već za neki dan. Besplatni javni čas mačevanja u organizaciji Akademije borilačkih sportova Kitić, petak 29. septembar u 19:45 na Elektronskom fakultetu u Nišu. U Niškoj tvrđavi u nedelju je održana humanitarna rolerijada za pomoć pri lečenju 16-godišnjoj Jani Petrović, koji su neophodna sredstva za operaciju srca. Učesnika je bilo oko 100 i oni su se najpre podeljeni u više uzrasnih kategorija trkali na distanci od 500 metara. Potom je usledio i revijalni deo programa, slalom vožnja, u kojoj su mogli da učestvuju svi koji su imali želju i hrabrost da pokušaju. Organizator ovog humanitarno-sportskog događaja je Ski klub Niš, akciju su svojim učešćem podržali i takmičari Niškog ekstrima, kao i skijaškog kluba Vranjski. Skijaši, borderi i roleraši dali su svoj doprinos lečenju Jane Petrović, a svi koji žele da pomognu mladoj Nišliki da operaciju srca obavi u Turskoj mogu
da preko humanitarne fondacije Pokreni život pošalju SMS poruku 189 na broj 3800.